Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ovo parče raja palo je na Šumadiju. Mi smo ga našli i sada ga delimo sa vama. Ovim uvodnim rečima domaćini Jeftovići opisuju na svom sajtu ponudu etno sela Rajski Konaci, mesto koje je svojom ponudom i poslovanjem obeležilo moderno doba ruralnog turizma Srbije. Tradicija i kvalitet bavljenja seoskim turizmom je izazvala naše divljenje, kao i potrebu da priču o njihovoj turističkoj ponudi proširimo na 2 epizode. Tako da sada i naredne nedelje uživajte u priči o etno selu Rajski Konaci, biseru seoskog turizma Takovskog kraja. Ukoliko putujete iz Beograda, najbrže i najkomfortnije stići ćete do sela Leušić i Rajskih Konaka korišćenjem autoputa Miloš Veliki, sve do isključenja na petlji Takovo. Dalje nastavite u smeru ka Takovu, a potom ka obeleženom smeru za Pranjane i posle 15 km stižete na današnje odredište, jasno označeno na levoj strani puta. Od centra prestonice, Rajski Konaci su udaljeni 144 km, a našoj ekipi bilo je potrebno oko sat i 45 minuta lagane vožnje. U Rajskim Konacima suncem obasjan jesenji dan, krajolik kao iz raja. I evo, sigurno nam domaćin prilazi, kad ono... Au, kakvo iznenađenje. A boga mi iznenađenje, gosti obično dolaze na kapiju, a ti iz šljivika dolaziš. Tako nas je GPS doveo, al pravo iznenađenje, koga to moje oči vide. Lepi brka glavom i bradom. Dobro, ja sam samo komšija ovde. Komšija? Komšija, tu ispod Subjela, neki 30 km odavde. Čast mi je, moram da se pozdravim kako dolikuje. Pa i meni, dobrodošli. Bolje te našli. Ipak, moramo zbog gledalaca da damo malo objašnjenje. Otkud ti u Rajskim Konacima? Pa eto, ja sam se prvi put upoznao sa vlasnicima, odnosno sa Zoranom, pre 3-4 godine i došao sam manje više istim poslom kao i vi ovde, da kao vidim šta se to ovde dešava, da pokažemo svetu koliko je sve ovo lepo. Onda smo se mi preselili pre godinu dana tu u Komšiluk, pod Subjel, blizu Kosjerića, i počeli da radimo. Ponekad komšiji zatreba pomoć, tu smo da se pomažemo. Dobrodošli, šta da kažem, dobrodošli u Rajske Konake. Znači, domaćin Zoran danas nije ovde. Nažalost, on je čovek koji radi 10 poslova u isto vreme i danas jednostavno nije mogao da stigne. Opravdaćemo ga jer je našao zamenu i više nego odličnu. Baš smo počastovani. A otkud ti podno Subjela? Putujući ovako onda shvatiš da postoji život i vam Beogradu. I to ne samo da postoji, nego postoji kvalitetniji život. Naravno da na selu ima da se radi koliko god ti duša želi. Ali opet brzina tog života i tempo i atmosfera, pa evo, osnovno sad ću da ćutim 3 sekunde. O tome pričam. Da. Objasnio si. A u Rajskim Konacima rajska dobrodošlica. Šta si nam ovo spremio? Kad dođu gosti, tu je pogača i so, jel tako, red je. Tu je slatko, voda, rakica, bože moj, ovo je kraj šljive. Neverovatan je ovaj ukras na pogači. Zamisli se pogača,
ona lepo naraste, stavi se pre pečenja milje, malo brašna u rernu, znači skine se milje pre pečenja. Veoma važna napomena. I onda se dobije ovako šare. Na dodir već vidim da je dobra. Ćape. Hoćemo, evo ovako. Milje je netaknut. Ma nemoj, molim te. To treba da se pojede. Ima vremena, do kraja dana. Pogača je ukusna ko dobra duša, a tu je i slatko. Od šljiva. Da ga probamo. Kolike su ove šljive? Treba ona supena kašika za slatko. Pa dobro. Nije, nego su male kašike, pa tako ispane da su šljive velike. To namerno radimo. Znači, optička varka. Ovde je svaki zalogaj rajski događaj. A da vidimo kakvi su gutljaji. I gutljaji su događaji. Evo ovako, rasparene. Ne znam zašto ja volim te rasparene stvari. Deluje nekako domaćinskije. Opušteno i neuštogljeno. Pa to. Znaš, kad je onako sve uniformisano, pa nekako mi to... Ajmo onda, domaćine. Dobrodošli vi meni. Bolje te našli. Uzdravlji. Krivo mi je što Zoran nije tu, ali u dobrim smo rukama. Opa! Sad mi je skroz jasan naziv domaćinstva. Rajski, sad ti je još više kao u raju. Lagano doživljavaš tu rajsku atmosferu. Dobro. Došli smo u kraj koji je bogat sadržajima i koji je kolevka seoskog turizma Srbije. Pa predlažem da krenemo u obilazak smeštaja kako bismo stigli i da obiđemo ostalo što smo isplanirali za danas. Kako da ne? Smeštaj je raspoređen svuda oko nas. Odakle počinjemo? Hoćeš možda prvo da obiđemo ovaj najmanji i najnoviji, Norin vajac? Hoću. To je taj romantični kutak. Evo, Nora. Zašto Nora? A Nora je Zoranova ćerka, to tako. Pa Nora. Princeza. Da. Sluti na to da će mlađa pokolenja nastaviti da rade ovde. Jest. I ovo je vajet koji je delimično, naravno, iskorišćen stari. Vidi se ovo staro drvo, stara vrata. Sve ovo govorim, između ostalog, zato što je to i neka ideja, da se što više koriste ti nekakvi momenti, da se iskombinuje staro-novo, a da opet to ima nekako šarma i definitivno ima. Sad, šta još ima tu? Ima da mora, kad se otvaraju ova vrata, malo mora da se... Pa stara vrata, nemaš sad to da... Ko u hotelu, što će se i videti ovde unutra. Ubrzo ćemo se uveriti. I evo nas u Nori, spolja staro, iznutra novo. I zašto ja ovo volim da zovem onaj mladenački apartman? Pa to zbog ovog prozora ovde koji je stvarno ovako... Prosto nekako ta slika, samo mi fale nekakvi mladenci ovde. Ja ne znam, eto. To je neka moja, a i kada se ujutru probude, lepo, šta vide? Vide ovu lepotu. Jel može bolje tako? Savršenstvo. Ali pazi, ova vrata se možda malo teže otvaraju zato što su stara, ali evo ovo vidi, jednim prstom. To su ti kontrasti, staro-novo. Kupatilo i toalet. Tako je, sve komplet. Tip top. Sve komfor. I ovo je jedini objekat koji se greje na struju podno grejanje. Tako da je to čista milina. Nije često da se ovako vešto uklopi staro i novo. Da. Ove grede, ornamenti, razni detalji, sve je u skladu. Tako je. Pritom je jako prijatna temperatura. Ja sam ovde dolazio i leti, i zimi i uvek je prijatno. Dakle, tu nema greške što se toga tiče, nema zime. A leti nema vrućine. To je sjajno. Da li smem da kažem jednu zamerku u vezi apartmana? Ovo je višak. Televizor? Pa dobro, to je valjda nužno zlo. Ako ćemo pošteno, najveća drama koja može da se desi gostima kad dođu ovde, da nestaje internet. Jel' tako? Nažalost. Znači, nije važno da li ima vode, da li ima hrane, internet ako nestane. To ne sme. Premda na kraju, šta je zanimljivo? Niko ne pali televizor. Dobro je, vidim, ima prašine. Ali što bi, evo vidi koliki je ekran, vidi, uživo, priroda, život, reality. Najbolji reality. Ajde, idemo dalje. Kolika je ovo kačara? A pazi, bila ozbiljna familija, ozbiljna porodica, ozbiljni domaćini, tako da baš kako treba, sad ćete vidiš. Jedva čekam. Sad, ovo je u principu taj najveći prostor gde može da se obeduje i ako je recimo neko lošije vreme, hladno, svi gosti mogu ovde da dođu da jedu, a ovde gore u kačari je praktično zasebna jedinica smeštajna sa sobama, sa dnevnim borakom, ima čak i kuhinja i nekako
To funkcioniše dosta dobro. E sad možemo da se popnemo ovde da pogledate kako izgleda to. Da vidimo nastavak. Hajde. Ovde je sve veliko, a te kolorit, enterijer je fenomenalan. Pa jeste, eto, opet i neki čudni spojevi koji funkcionišu. Apsolutno. Kako se sve slaže. Ovaj kredenac, pa zavesice, pa polustilski nameštaj. Još ova kaljava peć. Nenade, ovde je urađen ozbiljan dizajn interijera. Pa jeste, pazi, prvo tu se vidi s koliko ljubavi je ovo sve rađeno. Jer ovo je, sve kaljave peći su naravno donete iz Vojvodine u delovima. Treba naći pravog majstora. I nema ih. A pravi majstor za ovakve stvari su praktično umetnici, mislim. A tamo je i kuhinje, oni imaju kuhinju. Tako da, ako neko hoće baš da kuva... Jasno. Da vidimo deo za dremku. Hajde. Ovde je spavanjac. Jedan sobičak, ovde je drugi. 2 samca. Pa ne bi baš rekao da je za samce, ali... Mislim na ove single krevete. Aha, pa većina gostiju, dobar deo gostiju su u stvari porodični ljudi. Zašto dolaze ovde? Mir, dobra hrana, ima lepo dvorište. Deca su svakako dobrodošla. Ma ne, naravno, kako da ne, kako da ne. Ne da su dobrodošli, nego se i dobro provedu. I, naravno, kupatilo je ovde. Lepo, fino, prostrano. Obožavam velika kupatila. Ovde može da se igra mali fudbal. Kakvi su ovo antikviteti? Neki kovani novac? Pa pazi, svuda ćeš videti te neke detalje, što iz porodične istorije, što iz istorije Srbije. Kurs istorije ovih krajeva. Pa, bogata je to tradicija, nije šala. Mislim, treba par dana da se ostane da bi se upoznala ta tradicija, a i onda je pitanje da li je sve ispričano. Cene smeštaja u rajskim konacima formiraju se u zavisnosti od odabranog apartmana, sezone kada se koristi i dužine boravka, kao i izbora da li ste na doručku ili pansionskom smeštaju. Za porodice sa decom su predviđeni popusti. O hrani rajskih konaka se nadaleko priča. Ti si se lepo nadovezao na ceo koncept. Tako se nešto potrefilo. Da. Pa dobro, ja tu pomalo, kako bih rekao... Pomažeš. Učestvujem, jeste. Premda, kažem, kuhinja je u dobrim rukama stalno. Ja tu dođem ponekad. Pa pravimo mi tu nekad i one neke, kako se to sad već moderno zove, team buildinge, pa onda imamo časove kuvanja, pa onda, što meni savršeno odgovara, jer onda gosti kuvaju. Ali, opet, kažem, trudimo se da tu bude sve od namirnica lokalnih, i da budu što jednostavnije jele. Srpska narodna kuhinja nema tu sad neke filozofije preterane. Jasno. Babe nam nisu baš pravile princes krofne u ovim krajevima, ali su pravile ukusne kolače kao što je recimo ova mokra pita i to je, evo, bukvalno, šta ovde ima? Ovo je limun, dobro, to je došlo kasnije, nema veze. Kore mogle bi da budu one vučene, ali nemamo sad vremena za to. I šta je najbitnije? Fil. A fil je od oreha i šljiva. Ili imamo orehe, imamo šljive, imamo kraj priče. Iseckaju se orasi, isecka se suva šljiva, naprave se kore, ovako se to lepo smota. Naravno, malo sam nauljio ove kore, da su stare vremena, to je vjerojatno bila svinjska mast, da se ne lažemo. I hop, evo ga, još malo ulja. Ono sad treba da se peče na nekakvoj relativno niskoj temperaturi, 150 stepeni, nije sad ono da treba da, ali malo duže, da se dobro osuši i onda se zalije sirupom i onda to treba da stoji par sati, onako ko baklava. Divot. Jeste, ali pošto mi nemamo pistaće, evo limun imamo, da on karamelizuje lepo. A i lepše se slikalo. Radujem se degustaciji. To je najlepše kuhinje na svetu. Na otvorenom. Pa kako drugačije. Ko na kampu. Idemo ovo u rernu. Hoćemo posle da ručamo. Imate vreme? Naći ćemo ga svakako. Domaćinstvo ima i magazu sa delicijama ovog kraja. Praktično degustaciona sala. Pa pazi, ja verujem da postoje ljudi koji bi volili da se od ovoga napravi apartman, sad ovde jedan krevet da bude i da bi savršeno uživali. Šalno na stranu, da.
kraj poznat po rakiji, po šljivi. I ne samo po tome, prave se tu i džemovi. Ovo su neki, samo jedan mali deo onoga što se ovde pravi za goste koji dođu. Naravno da mogu da kupi i da ponesu. I da, to je to. I ovo je deo istorije. Burići su deo istorije, nema tu mnogo filozofije. Da proverimo kakva je to u istoriji odležala rakija, a po boji bih rekao da jeste. Vrlo slična onoj... Dobro. Od jutros. Da je probamo. Uzdrav. Živeli. Ako nije i bolja. Možda zbog atmosfere. Ukoliko ste željni pravog odmora, rajski konaci su destinacija za vas. A pre nego što se spakujete, bacite pogled na najvažnije informacije o domaćinstvu. Okruženje rajskih konaka ne manjka sadržajima. Naprotiv, a prva lokacija u razgledanju nam je... Pa, poseta destileriji Prodanović, Pranjanima. To je spomen obeležje iz Drugog svjetskog rata, spomenik misiji Halijard. Onda tu je blizu i Takovo. Onda Dobrinja, rodno mesto Miloša Obrenovića. I ima tu dosta tih malih bisera koje, nažalost, ljudi nekako, ne znam ni ja zašto, volimo da obilazimo tuđe neka zanimljiva mesta po inostranstvu, trčimo na sve strane. Kad smo ovde, nekako to slabije ide. U krajnjoj liniji, ovo je idealan kraj za biciklizam, odnosno za ove malo ozbiljnije bicikliste, ipak je malo uzbrdo nizbrdo, tako da mogu da uživaju, da se voze, da obilaze mesta. Neće biti dosadno, to je sigurno. Prodanović nas nestrpljivo očekuje. Požurite. Nestrpljivi su. I to je ta čuvena destilerija Prodanović u Pranjanima. Dobar dan, gazda Milutine. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Uvijek je posebna čast vidjeti kako rade pravi domaćini, a o vama sam mnogo čuo. Uputite nas u istoriju ove destilerije gde se rađaju razni ukusi. Destilerija Prodanović je osnovana 1880. godine. Nju je osnovao moj pradeda Miloš Prodanović. Deluje mi kao da je ovo autentičan objekat koji je renoviran. Ovaj objekat je rađen na temenima stare štale. Znači, objekat je bio namenjen ovčarniku, ali je preuređen u destileriju. Sad smo spremni za obilazak. Evo, izvolite. Pratimo vas. Kakva mašinerija, radna atmosfera, nema odmaranja. Nema odmaranja. Nalazimo se ispred kazana za pečenje rakije tipa alambik. To je klasičan kazan, zapremine 220 litara i on je izrađen sav od bakra. Ovo okolo je izolacija i ovamo imamo takozvanu tabarku koja služi za hlađenje kondenzata koji se stvara i ovamo ističe rakija. U prvoj destilaciji ističe meka rakija, jačine 30 stepeni, a kasnije, kada se rakija prepeče, odnosno u drugoj destilaciji, odvaja se prvenac negde u količini od 2%, znači to je na ovu masu 4 litra i peče se do jačine od 67 stepeni. To je takozvanje vađenje srce rakije, koje se zatim pohranjuje u hrastovu burad, gde stoji u barik burad ima 3 godine, a kasnije se prebacuje u veliku burad gde stoji još 2 godine i kasnije se obara na željenu jačinu. To je u ovom slučaju 42 stepena. Potom se filtrira i zatim se pakuje i može da se konzumira. Znači imam 2 brenda. Jedan je rakija od šljive, to je Misija, a drugi brend je rakija od kruške, Williams Bartlett, pod nazivom Dakota. Oba imena asociraju na nešto što je se ovde u Pranjanima desilo pre 80 godina, a to je, sledeće godine će biti 80 godina, to je, znači, u mesecu avgustu 1944. godine dogodila se najveća saveznička misija spašavanja pilota u Drugom svetskom ratu, gde su piloti, uglavnom Amerikanci, koji su išli iz Barija da bombarduju naftna postrojenja u Ploješti u Rumuniji. Pri povratku obarani su od nemačke protivvazdušne odbrane
i zahvaljujući Jugoslovenskoj vojsci i otadžbini i generalu Dragoljubu Mihajloviću, oni su spašavani ovde u Pranjanima, znači dovoženi su ovde, tu su ih Pranjanci meštani negovali, da bi u toj misiji Halijard bili vraćeni u Bari, a zatim u Ameriku. Čast toga, ja sam ta dva brenda nazvao Misija i Dakota. Dakota po avionima DC-3 koji su spašavali pilote. Ova veličanstvena istorijska uvertira izaziva poštovanje i čast pred degustaciju rakije. Izvolite. Ovo je šljiva. Sada pijemo šljivu, Misija, 5 godina staru. Uzdravlje. Živeli. Živeli. Dobrodošli. Moram prvo na miris da reagujem. Retko se sreće. Hvala vam na tome. Prosto inspiriše. Milutine, moram da vam čestitam. Hvala. Nije ni čudo što su Pranjani poznati po rakiji. Od srca vam želim da nastavite da održavate kvalitet i uspeh, jer zaista imate retko blago. Nedeljama ću pamtiti ovu aromu, a kad izbledi, spakujte mi par flaša da mogu da je obnovim. Naravno, sa zadovoljstvom. Dobri moji lepi Brko. Priredio si nam ringišpil boja, prizora i ukusa. Slušao sam kako je ovaj kraj poznat po lepoti, uživanju i gostoljublju, a ti i domaćini rajskih konaka ste nam to i dokazali. Dobro. Kako ti doživljavaš tvoje bekstvo iz grada, ako mogu tako da nazovem? Generacijski mnogo nas razmišlja o tome, ali retko ko se usudi kao što si i ti. Sputova nas logistika. Kako sa poslom? Kako sa decom? Jeste jednostavno i nije jednostavno. Upravo je to ta priča. Gde će dete u školu, šta će ti kad padne sneg, pa ne znam, da. A u stvari, to je ono učenje plivanja u dubokoj vodi. Kao skočiš pa naučiš da plivaš. Nauče. Dobro, ta ideja i bekstvo nije pogrešna reč. Ideja o bekstvu, jer u jednom momentu taj Beograd jeste postao neki zatvor, onako nešto skučeno, agresivno, napeto. I jeste donekle bilo bekstvo, doduše dugo planirano i pažljivo planirano. I negde, opet, koliko god da planiraš, ne možeš sve da isplaniraš, ali bilo kako bilo prilagođavaš se novoj situaciji. U svakom slučaju, život na selu nema cenu. Ti si to naučio. Blizak si sa domaćinima Jeftovićima, pa možeš da nam odaš neke tajne kakvi su im planovi za rajske konake i generalno ruralni turizam ovog kraja u budućnosti. Tu potencijala zaista ima neverovatno mnogo. S druge strane, postoji i probleme. To je, recimo, ovaj mir i tišina koji sad uživamo je između ostalog uzrokovan tome što nema ljudi. Jednostavno, sve manje ljudi na selu i dalje. Ok, postoji sad ta lagana tendencija vraćanja i lagana tendencija iseljavanja iz gradova i povratak selu, ali opet nije to dovoljno da nadomesti sve one koje su otišli, pogotovo što su otišli mladi. I onda tu nastaje taj problem, ali Bože zdravlja, bit će valjda i to sve u redu. A što se rajskih konaka tiče, pa tu tek ima potencijala, jer i rekao sam, i komšije su se uključile u to, napravili nekoliko objekata i kad dođe više gostiju, onda to se preliva tamo i u suprotnom smeru, a postoji tu još jedan veliki objekat koji je nekad služio kao magazin i plan je da se od njega napravi, ajde da kažemo, nekakav mini kongresni centar za 100-tinjak ljudi. Onda će to da bude zaista nešto što nema nigde, kao što nema nigde i punjač za električne automobile. Opa! I po tome se izdvaja... Nije valjda. Pa, molim lepo, prvo seosko domaćinstvo, turističko seosko domaćinstvo sa punjačem za električne automobile. Nije li to nešto što treba pohvaliti? Kad Lepi Brka predstavlja trpezu u rajskim konacima, desi se i rajska gastronomija. Rajska gastronomija, da. Na neviđeno, to jest neprobano. Jel mogu da ti se pridružim? To je samo pitanje sad. Samo nemoj sve da pojedeš. U toku dana videli smo samo delić jelovnika. Tu je supica s rezancima, tu je bećarac, tu je ova pogača koju se već pola pojeo. Tu je naravno pire krompir uz gulaš, pa ima ove, hajde kažemo, gibanice, pa ima ova proja sa prazilukom, ona je jako dobra. Naravno domaći hleb, salate, ovi domaći proizvodi.
Ovo je onaj džem od kajsije i jagode što smo tu sad ima malo i ovih mekika, ko ne voli pitu, pa može ono... S nekim džemom. Pa to. Teoretski, sve ovo možemo da jedemo i u Beogradu, ali ovakav ukus ne postoji u gradu. Ne može ni da bude, mislim, prosto znamo o čemu pričaš. Počeo bih od kajmaka, jer je to jedan od simbola ovog kraja. Naravno. Evo, malo ću nožem da zahvatim. Vidiš ti kako se to lista. Ne da se da bude manje. Pa ne može. Bravo. Evo, pobedio si. Hvala. Sir je kravlji. Da. Šta mi preporučuješ? Mekike ili proju sa prasilukom? A tu je i hleb iz furune. Ovo nam je zgodno, pošto je ovo stvarno pravi domaći hleb opet iz komšiluka i to je ono gde se trudimo da stvarno da sve što se iznese za sto, ako nije iz domaćinstva, onda je barem iz komšiluka. Kao i, evo, vaš trenutno VD domaćin. VD domaćin iz komšiluka. Nismo nedosledni. Ne, ništa nije ono uveženo. Nešto si sad izgovorio još što me je pogodilo direktno u stomačne nerve. Ne, to ovi mirisi pogađaju. Proja sa prazilukom. Jeo sam, a i pravio razne proje, ali sa prazilukom ne. Tako da moram da probam ovu proju. Jeste, malo se prodinsta praziluk da omekša i napravi se u proju. Da, kao za bilo koju proju. Stvarno daje zanimljiv šmek. Ja volim praziluk. I bi praziluk. I bi s prazilukom, da volim. I bi proja. Pogledajte ove finese u teksturi. Brašno je domaće. Kukuruzno s potočare. Jer ima dosta mlinova u okolini. Sačuvani su kvaliteti, tako reći, integralnog brašna. Integralni kajmak takođe. Upravo, to je ona jednostavnost koju si pominjao. Sledi modern žal urbanog čoveka za seoskom sredinom u vidu pitanja gde mogu da kupim ovaj kajmak, a odmah da pitam i za sir. Verovatno će mi trebati kontakt za sve ovo na stolu. A pita koju si danas pravio je posebna priča. Smem rukom, onako... opušteno skroz. Apsolutno možeš da uzmeš rukom. I znaš šta još možeš da uradiš? Ili neslan kajmak, jeste, onaj mladi neslan. Neslan. Tako i treba da bude. Izvolite. Sipam kajmak s razmerno parčetu baklave. Kako god hoćeš, ako hoćeš za probu, uzmi malo. Ako mi veruješ, uzmi puno. Ovo je negde između. Da razmažem. Samo da ima tamo gde ćeš sad to da zagrizeš. Što kažu, ima još kajmaka, nije problem. Hvala. Oj, Turci. Evo kako izgleda. Prava poslastica. Sad si me nokautirao. Ja ću da ostanem ovde i sutra. Pa dobro. To mi je bila ideja. Au, može još malkice da se doda. Ček. Au, kakva čarolija. Šta je ovo, ljudi moji? Evo ga. Rekao sam ti ja da treba više, da staviš ako mi veruješ. Da, jači. Da. Pa to je mokra pita s kajmakom. I bez komplikacije. Pazi, meni je zabavno nekad kad stave šlag na baklavu i to mi je onako baš... Ne znam šta bi s tim, iskreno. Ali ovo s kajmakom mi je bilo, kad sam probao, stvarno, pritom taj kajmak od bivaličeg mleka, on je mnogo jači, on je nekako nešto između sira i sladak, on sam po sebi je sladak. I jak je bitan moment, ne stari, ne zreli kajmak, nego baš ovaj mladi. Dragi gledaoci, izvinite, ali mi sada gasimo kamere da malo uživamo u ovim jedinstvenim specijalitetima. Pa eto, kakvi su, kakvi su. Prijatno ti. Hvala, prijatno. Do sad vam je već jasno da se rajski konaci ne zovu slučajno rajski. Ukoliko planirate putovanje u ovaj raj, ovo je sve što bi trebalo da znate. Kao što smo već najavili, druženje u etno selu Rajski konaci nastavljamo i sledeće nedelje. U narednoj epizodi upoznaćemo vas sa ostatkom autentičnih smeštenih kapaciteta i gastronomskom ponudom, gde se odnedavno kao saradnik domaćina pojavio i gospodin Nenad Gladić, u narodu poznatiji kao Lepi Brka. Predstavit ćemo i atraktivne sadržaje prirodnog okruženja i kulturno-istorijskih spomenika, a Neša gastronomat će nam otkriti da li se i on sprema da uđe u vode seoskog turizma. Do narednog susreta u isto vreme, na istom mestu. Želimo vam svako dobro.
Hvala.